Dobro večer svima. Moje ime je Ana Manojlović-Stakić, ja sam projektna koordinatorka u Fondaciji Friedrich Ebert i sad sam naprasno dobila ulogu polumoderatorke večeras. Jako mi je drago što sam ovde sad sa vama, vidim samo prijateljska lica i toliko mi je drago što ćemo danas zajedno se prisetimo političkih postignuća Zorana Đinđića i da razgovaramo o tome šta je on nam ostavio amanet, da kažem, za budućnost. Moja uloga danas se svodi na to da predstavim tri partnerske organizacije na ovom projektu. Mi smo danas ovaj drugi deo razgovora o Zoranu Đinđiću na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju. Smo jutros imali dva panela koje su se ticalo njegove filozofske i političke misli, a danas se bavimo političkim postignućima. Ovaj projekat su osmislile tri organizacije, Fondacija Friedrich Ebert, Fakultet političkih nauka i Institut za filozofiju i društvenu teoriju. To su tri organizacije koje već dugi niz godina sarađuju na različitim projektima u Srbiji. I čast i zadovoljstvo mi je da predstavim tri predstavnika, odnosno dve predstavnice i predstavnika ovih organizacije. Tu je Gazela Pudar-Draško, direktorka instituta, Kirsten Schönefeld, direktorka Fondacije Friedrich Ebert u Beogradu i Slaviša Orlović, profesor na Fakultetu političkih nauka i naš dugogodišnji partner i prijatelj. Sada ću prvo reći, pošto imam sad privilegiju da ja govorim ja u ime fondacije, da dam reč mojoj koleginici, direktorki Kirsten Schönefeld. There is a lot of light, yes. Dobro večer. Hvala puno. Good evening. I will continue in English. I would just like to say a very warm welcome to all our guests, friends, partners tonight. Thank you very much for joining us. This is a great honor, and in this week we have several events where we commemorating Zoran Đinđić, the murder of Zoran Đinđić, and looking at his philosophical heritage, looking today in the evening at his political engagement and the importance for Serbia. And on Friday we will continue talking especially about his influence in the foreign policy of Serbia and also looking at where Serbia stands today. So I was told to say only one sentence. This is already more than one sentence. Once again, very welcome, and I wish us a very interesting discussion tonight. Thank you. Dobro veče, dobrodošli u Institut za filozofiju i društvenu teoriju. Evo, uloga nam je pripala da vas protokolarno pozdravimo. Institut je mesto gde je Zoran Đinđić proveo svoju kratku akademsku karijeru. Tim povodom smo mi ovde, ali ne samo tim. Smatramo da je Zoran Đinđić na jako impresivan način obeležio istoriju našeg društva. I ovaj panel je upravo posvećen, nakon mnogih diskusija u suštini koje smo mi imali ovde, ovaj panel je posvećen tome njegovim političkim dostignućima, naročito iz današnje perspektive kada vidimo da je ono što je tada postignuto, što je nešto što će naši gosti ovde reći u dobroj meri njegovom zaslugom postignuto, a to je kako možemo raditi zajedno da bismo postigli neke političke ciljeve. Čini nam se da je njegova figura upravo simbol toga kako raditi zajedno i kako može da se ide napred zajedno, zaustavljena u tome, i zbog toga i danas ovaj panel, kao i čitav ovaj serijal koji ja napomenula. Hvala vam još jednom u ime instituta što ste večera sa nama. Hvala. Zoran Đinđić je pripadao ne samo Institutu za filozofiju i društvenu teoriju, ne samo Demokratskoj stranci i Fondaciji Friedrich Ebert koja je i tada podržavala ovu organizaciju, već i svima nama, u suštini da kažem, demokratskoj, građanskoj, proevropskoj Srbiji. I ova tri događaja su u stvari naš pokušaj da kulturom sećanja se suprotstavimo kulturi zaborava, naročito čoveku koji je i svojim teorijskim i filozofskim, ili naročito praktično političkim delovanjem zadužio sve nas i možda način i da ga vratimo i da premostimo generacije i da sa ove distance možda i mladi ljudi imaju uvid u kontekstu i vremenu u kome je on delovao i stvarao i čini mi se da i danas možda je to najveća potvrda njegovog života i dela, Srbiji je potreban jedan političar tipa Zorana Đinđića. Hvala vam svima. Hvala. A sad imam čas da predstavim večerašnjeg moderatora, Milivoja Bešlina. Hvala Milivoje što si preuzeo tu odgovornu ulogu danas.
Uz Jovana Ristića, Stojana Novakovića, Milana Piroćanca, Milovana Milovanovića i Marka Nikezića, Zoran Đinđin spada u najtemeljnije obrazovane političke ljude u modernoj istoriji Srbije. Svaki od njih ima za to potvrdu u svom delu izvan politike. U isto vreme, Zoran Đinđić je moderan intelektualac sa vodećom ulogom u postkomunističkom razdoblju Srbije. Put od filozofa do političara i od političara do državnika nigde nije običajen, a u Srbiji je apsolutno jedinstven. Ako je prvo podrazumevalo rez, za drugo je bila potrebna evolucija, sazrevanje, dar koji se ne otkriva na prvi pogled. U društvu, čiju istorijsku svest određuju mitovi o slavi i veličini srednjovekovne države i o porazu na Kosovu 1389. strah od još jednog mita iznenađujuće je racionalan. Ali u slučaju Zorana Đinđića u pitanju je bojazan od stvaranja pozitivnog mita. Filozof, moderan intelektualac, reformator, zapadnjak. U isto vreme, dok je stvaran negativan mit, izdajnik, mafijaš, kriminalac, odnosno potpisnik deklaracije o Srbima kao najvećim žrtvama Jugoslavije, sagovornik Karadžića na Palama 94. Slobodana Miloševića u vreme građanskih protesta 96. 7. Legije u vreme petooktobarskih promjena 2000. promotor crkve u sekularnoj državi. U podeljenom srpskom društvu svaka od ovih argumentacija podjednako se koristi za stvaranje mita i o heroju i o antiheroju. Latinka Perović u knjizi Zoran Đinđić, Etika odgovornosti. Latinka Perović i Zoran Đinđić, ona uz Marka Nikezića, autorka sintagme ranih 70-ih o modernoj Srbiji kao političkom prioritetu, on, Đinđić, kome ideja moderne Srbije bila kredo nakon 2000-te, sreli su se samo jednom. Kao premijer Srbije, Đinđić je primio predstavnike odbora za oslobađanje Ivana Stambolića. Na kraju sastanka rekao mi je o svojim reformskim i modernizacijskim intencijama. Na rastanku Latinka Perović mu je odgovorila: gospodine predsjedniče, ja vam želim sreću u budućem radu, takvi kao vi ovde nisu imali. Đinđić je zagrljio i rekao: gospođo Perović, ovoga puta ćemo sigurno uspeti. 7 meseci kasnije Zoran Đinđić je ubijen od strane bezbednosnih službi države čiji je premijer bio. Mesec dana kasnije u akciji Sablja pronađeni su u Fruškogorskoj krečnoj jami i zemni ostaci nekadašnjeg predsednika Ivana Stambolića. Za one koji vole da kažu da je Srbija država koja je dva svoje izabrana predstavnike izručila Međunarodnom sudu za ratne zločine, valja reći i ovo. Srbija je država koja je ubila svoga nekadašnjeg predsednika i svoga aktuelnog premijera 2003. godine. To je istorija, kako je rekao Đinđić. Imao je on i onu da nam nikada nije bilo dobro u istoriji. Danas ćemo pričati i o istoriji, ali i o savremenosti. U središtu naše priče biće Zoran Đinđić. Hvala Friedrich Ebert fondaciji na podršci, hvala Fakultetu političkih nauka na saradnji i naravno hvala našim gostima, Vesna Pešić, nekadašnja ambasadorka u Meksiku, predsednica Građanskog saveza Srbije, jedna od najbližih saradnica Zorana Đinđića i njegova koleginica na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju Univerziteta u Beogradu. Potom Vesna Mališić, zamenica glavnog urednika NIN-a i autorka knjige razgovora sa Zoranom Đinđićem San o Srbiji. Gospođa Gordana Matković, doktor Gordana Matković, ministarka u vladi, ministarka za socijalna pitanja u vladi Zorana Đinđića, i gospodin Zoran Lutovac, danas predsednik Demokratske stranke, u ono vreme savjetnik za politička pitanja Zorana Đinđića. Hvala još jednom što ste ovde, hvala svima vama. I zapravo prvi krug naših pitanja i naših tema odnosit će se na 90. godine i koje zapravo su politička postignuća pojave Zorana Đinđića s kraja 20. veka. Tu pre svega mislim na okupljanje opozicije i na pravljenje strategije borbe u jednom autoritarnom poretku
jednim delom u ratnim uslovima, dakle, kako se opozicija borila i kako je Zoran Đinđić i koliko radio na objedinjavanju opozicije u uslovima koji su se u to vreme činili kao gotovo nemogućim. I evo, možda da krenemo od gospođe Pešić. Hvala vam na ovom uvodu. Pa ja bih krenula malo iz daljina, pošto sam ja Zorana Đinđića upoznala kao veoma mladog filozofa. Čak je nešto napisao već posle studije što objavio u Gledištu. To je bio jedan časopis, sada više i nema nikakve časopise, onda je bilo dosta časopisa. I već tada je bio optužen, pa ga je branio Srđa Popović i došao je sa ocem i otac je rekao, on ima ponudu da ide u Nemačku i Srđa Popović je rekao, kaže, znaš šta mali, ja tebi predlažem da ti ideš u Nemačku. Tako da je on posle toga otišao u Nemačku, završio je filozofiju za samo 3 godine, a inače ja sam mu i koleginica, ja sam završila filozofiju i pisala sam o njegovim filozofskim radovima. Naravno članak koji mislim da bi je bio vrlo uspešan, baš kad je Zoran Đinđić bio ubijen, ja sam objavila jedan tekst i reprintovali smo jedan od najdužih i najinteresantnijih njegovih tekstova koji se zove Šta je to ono političko? Pa sam onda ja napravila jedan uvod, jedan tekst i onda je to bilo reprintovano. I kad je on bio mlad, živeo u Nemačkoj, imali smo jedan poziv iz Slovenije, ja, Nebojša Popov, Sveto Stojanović, su sve ljudi iz instituta, i ta tema je bila nešto super filozofska, a budući da smo se mi svi već bavili mnogo više politikom nego baš tako nekom epistemologijom i nekim teškim filozofskim temama, mi smo pozvali Zorana Đinđića da dođe iz Nemačke, da on bude naš mladi wunderkind ko će tamo da izađe na kraj sa tom teškom temom. I zaista on je došao u automobilu iz Nemačke, pokupio nas, zajedno smo putovali u Sloveniju i zaista isto se i ostvarilo. Zoran Đinđić je tamo briljirao na filozofsku temu, a nas troje ostali smo išli po vikendicama u Sloveniji zato što su već njihovi sociolozi planirali da se Slovenija neki plan da se Slovenija ocepi od Jugoslavije. Pa smo probali da ih uveravamo da to ipak ne čine, tako, međutim, nije to izgledalo mnogo verovatno, a oni su dobro poznavali Zorana Đinđića, zato što kad je dolazio iz Nemačke, uvek je svraćao u Sloveniju i oni su počeli, neki se stariji verovatno sećaju, oni su prvi počeli da prave civilno društvo, znači nezaviste građanske organizacije. Međutim, on je njima onda objašnjavao da to nije civilno društvo što oni rade, zato što civilno društvo ne može da bude istovremeno i u sastavu Socijalističkog saveza Srbije. I da to onda ipak nisu baš prave nevladine organizacije. E sad, da pređemo na to, Zoran Đinđić je i pre toga, pre nego što je postao političar, on je u stvari sve svoje filozofske radove objavio pre nego što je postao političar. A on je napisao jako mnogo, samo sa 36 godina, on se opredelio za politiku, a kad se opredelio da dođe u Srbiju i da postane jedan od osnivača Demokratske stranke, on je imao jednu veliku ponudu da bude u Beču 5 godina da proučava Husserlovu filozofiju, znači jedna za filozofa izvanredna, međutim on je to odbio i došao je u Beograd, u Srbiju i krenuo je u osnivanje Demokratske stranke. Vrlo je zanimljivo da je Đinđić u to vreme
pisao neke kratke tekstove u našem tada opozicionom listu Naša borba, onda u Stavu, znači veoma kratke tekstove, ali više nikad nije hteo da se bavi filozofijom i da piše filozofske tekstove. Ne ima nijednog njegovog značajnijeg rada više posle toga i kad smo mi šetali, on je meni rekao, za šta, ja više ne znam ni gde su mi knjige i potpuno sam se od toga odvojio, totalno sam se posvetio znači, politici i demokratskoj stranci. E sad, kad govorimo o njegovim političkim dostignućima, ja bih prvo i njegovo veliko dostignuće pomenula što je on napravio demokratsku stranku kao prvu modernu stranku. Znači, to nije bila neka grupa ljudi, neka masa ko tu možda misli isto, ili, nego je to bila jedna organizacija koja je bila veoma efikasno organizovana i ja se sećam neke 92. godine kada smo mi hteli da se udružimo Građanski savez sa njima, on je rekao, znate šta, prvo moram da proverim vaša imena na istraživanju, da vidim koliko ste popularni, pa da li možete da stanete na listu ili ne. Pošto nismo bili popularni, mnogi znaju šta je bio Građanski savez, a nikad nije bio popularan, on je nama odgovorio, e pa ne možete da stanete na demokratsku listu zato što niste popularni. Ali, njegovo veliko dostignuće sa demokratskom strankom je bilo, jer su prvi, da kažemo, demokratski izbori, možda poslednji, možda su Hrvatska i Slovenija već tokom 90. godine obavili svoje izbore i to u maju mesecu, a mi smo imali tu nesreću da smo imali ne samo Miloševića, nego i njegovu ženu, čuvenu Miru Marković, koja je zastupala tog leta da Srbiji nije potreban više partijski sistem, nego da to može da budu tako neke organizacije u okviru Socijalističkog saveza, a i zalagala se za takozvanu bespartijsku demokratiju. Bespartijski pluralizam. Bespartijski pluralizam, da, da bude više, ali da bude bespartijski. Međutim, to nije uspelo, zato što je to bio ipak jedan dosta veliki pritisak u to vreme. Ja sam, recimo, bila monitor na prvim mađarskim slobodnim izborima i to je delegacija bila jedna velika, svetska, od nas 60-oro. Ja sam bila izabrana iz Srbije da budem tamo i Mađari su već uveliko obavili prve svoje demokratske izbore kao i druge socijalističke zemlje. Kao što bi rekao naš sadašnji predsednik Vučić, on nije znao da je pao Berlinski zid. Pa je... su sve ove zemlje koje su bile pod Sovjetskim savezom, kad je pao Berlinski zid, one su održale ono više stranačke izbore i naravno ta ponuda da se uđe u Evropsku uniju, one su odmah krenule ka Evropskoj uniji i već 2005. su postale članice Evropske unije. Ne Hrvatska, Hrvatska je 2013. nešto kasnije, ali ove druge su postale, znači, već 2005. godine članice Evropske unije. Za razliku od njih, Srbija sa Miloševićem krenula u ratove. E sad da kažem kako su izgledali ti prvi izbori, oni nisu bili ovakvi. Vesna, izvinite samo, ali možemo zapravo sad malo nešto više, ovo je vrlo jaka izjava koju ste rekli da je Zoran Đinđić napravio prvu modernu stranku u Srbiji, demokratsku stranku. Pa to ću sada da kažem. U odnosu na SPO, na SPS, po čemu je demokratska stranka bila zapravo moderna stranka? Pa bila je moderna po samo svojoj organizaciji, ali opet moram sada da kažem nešto drugo. Mi kad smo održavali kasnije, a već i 5. oktobra, 9. marta, ta masa ljudi je bila kod SPO-a. I zato kažem, oni nisu bili moderna stranka, nego su, ali bez njih,
nije moglo da se održi nikako okupljanje naroda. Demokratska stranka nije bila takva stranka da može da pozove masu ljudi da se okupi na nekakav miting, tako da oni kad je bio taj 9. mart, Demokratska stranka i nije baš u tome učestvovala, nego u stvari su učestvovao narod, učestvovao više SPO nego Demokratska stranka. Znači, Demokratska stranka prvi predsjednik Demokratske stranke je bio profesor Mičurović, Dragoljub Mičurović, a funkciju je dobio, znači, organizatora Demokratske stranke, on je bio predsjednik izvršnog odbora. Znači, on je bio onaj koji je neprekidno bio na terenu, koji je neprekidno komunicirao sa ljudima i stvarao Demokratsku stranku, stvarao odbore, a Mičun je više sedeo i vodio neka druga posla, dok je Đinđić onako pokretan i onako strašno vredan. To je bio čovjek koji nikad nije mogao da sedi, pije kafu i da gubi vreme i da na neke prazne razgovore. Nego je bio vredan, radio je na terenu i zbog toga kažem da on pravio stvarno jednu stranku koja je imala svoju strukturu, imala svoje odbore, a takođe se znalo kad se održavaju predsjedništva, kad se održavaju organi stranke, tako da hoću da kažem da je ideja bila, i moram da kažem i kasnije, kad je već prošlo dosta vremena, on je meni rekao, dok ne napravim jak politički instrument, nikada nećemo moći da srušimo Miloševića. Znači, to je bio ključ. Bez političkog instrumenta, koji je jak, nema rušenja Miloševića. To se i pokazalo, pošto je on bio glavni organizator i kasnije, znači 5. oktobra, on je bio, kako da kažem, lumen, taj koji je to sve organizovao, pa možda nije sve sam, ali uglavnom on to sve vodio. I evo u kom smislu je bila moderna. Zato što Đinđić i uopšte Demokratska stranka postojalo to pismo o namerama koje je opisalo vrlo kratko na jednoj stranici šta treba da bude Demokratska stranka i to su uglavnom bili neki zahtevi koji su se odnosili na demokratizaciju društva. Na slobode izbore, na slobodu štampu, na ustav, na takve neke stvari. Međutim, Demokratska stranka je bila nekako srednja po svojoj nekakvoj orijentaciji. Ona nije imala nekakvu određenu ideologiju i ja sam gledala jedan razgovor sa Desimirom Tošićem, koji je bio takođe, kad se vratio iz Engleske, se uključio u Demokratsku stranku i on je nekako kritikovao Đinđića zašto nema u Demokratskoj stranci više neke konkretnije ideologije. On je na to odgovorio, ja sam provodio toliko vremena na terenu, ušao sam u tu masu ljudi u Srbiji i kaže, oni su svi i nacionalisti i socijalisti. Znači, pa kako da napravim sad neku ideologiju kad je to realno stanje da su oni i jedno i drugo. I Desimir Tošić je o tome pisao, ali evo, samo hvala vam, evo, samo da sad malo ovako presečemo da idemo na sledeći krug, odnosno na sledećeg sagovornika. Dakle, Vesna, mi smo ovde čuli od gospođe Pešić, dakle, prva moderna stranka u pravom smislu te reči, važan je politički instrument u borbi protiv autoritarnog poretka. Vi ste gledali izbliza kako izgledala ta borba kao novinarka, na osnovu toga je kasnije nastala vaša knjiga San u Srbiji, Razgovori sa Zoranom Đinđićem. Kako vam danas izgleda ta borba 90. godine? Dobroveče svima. Prvo htjela bih da kažem, ja sam Zorana Đinđića upoznala negde kad su počele da se osnivaju prve stranke. Nešto malo i pre toga, kao saradnika Novosadskog stava, jer sam ja ponekad pisala za njih, i on je za nas novinare bio jedan od najzanimljivijih ljudi koji se tada pojavio. Zašto? Zato što je u to vreme
Štampa je bila preplavljena tekstovima u kojima se feljtonistikom, tekstovima u kojima se objašnjavalo zašto je srpski narod ugrožen. To su bili intervjui sa bivšim disidentima koji su bili sa jakim nacionalnim predznakom. Dakle, nekako cela ta srpska intelektualna i disidentska delom, najvećim delom, elita je nekako obrazlagala zašto su Srbi ugroženi i nekako se stvarala ta neka atmosfera koja je vodila prema ratu. Zoran Đinđić je u to vreme i uz Vesnu Pešić, naravno i Građanski savez, oni su bili retki ljudi koji su novinarima objašnjavali zašto je to katastrofalna politika. I ja sam tada radila u Dugi i sećam se naših prvih razgovora o opoziciji koja je tada počela da se stvara, o strankama. I Zoran Đinđić je govorio o tome kako su političke stranke u stvari strašno loše zato što ne znaju ništa o organizaciji. A ne znaju ništa o organizaciji zato što imaju, jedan deo njih je od strane, to su disidenti, oni ljudi koji su bili u otporu prema komunističkom režimu, oni su, kako je on govorio, debatni klubovi, znači oni su mogli da formulišu nešto, ali nisu imali pojma o organizaciji. Ovi drugi koji su došli, oni su nekako se snalazili u toj atmosferi i u tom nekom procepu i rascepu su u stvari pravljene stranke kao što je SPO, kao jedan narodni pokret, a on je hteo da napravi stranku koja će biti moderna, koja će biti efikasna, u kojoj će, i zato je on bio predsednik izvršnog odbora, i njega je interesovalo to, da napravi bazu, da napravi odbore, da napravi... Izvinite, i postojalo je onako pejorativno tada, optužba zapravo je postojala da pravi preduzeće od stranke. Tako je, a on je u stvari shvatio da bez toga da napravi jednu organizaciju koja će biti efikasna, ne može da se izbori sa režimom kao što je bio režim Slobodana Miloševića. Dakle, čitavo to vreme, 90. godina, i njegov sukob sa Mićunovićem, upravo oko toga što je on hteo da napravi stranku koja je efikasna, kad mu se učinilo da Mićun nije dobar frontmen, on je rekao ja ću biti. I mi smo se tada šalili, pošto iz njegove biografije smo tada znali neke detalje, kao na primer da je on u školi predložio sam sebe da bude predsednik razredne zajednice, zato što je mislio da on to može bolje, ili kao što je razne druge stvari radio, jer ga nije bilo sramota da on kaže ja to mogu bolje, ja to hoću bolje. I tako je on rekao Dragoljubu Mićunoviću, i mi smo ga svi novinari tada napali, kako možeš, kako ti nije žao. I on je rekao, stranka nije stvar emotivne prirode, mi moramo da napravimo nešto što će biti efikasno. Mićun je naravno to kasnije razumeo, nažalost oni su u nekom drugom vremenu se ponovo je Mićun prišao Demokratskoj stranci. Ali hoću da kažem da je u to vreme nekoliko stranaka je bilo samo takvih tih modernih stranaka koji su bili antinacionalne, ali antinacionalističke, da tako kažem. Građanski savez je bio tu negde prednjačio. Zoran je bio neko koji je imao sluha za neke nacionalne stvari, ali nikada nije bio nacionalista, i mnogi govore o tome kako je on išao 90. godina na Pale. Ja se dobro sećam, mi smo pisali o tome. On je u to vreme smatrao da može da nagovori Karadžića da napravi otklon prema Miloševiću, i to je bila jedna ideja kontakt grupe. Onog trenutka kad je Karadžić u stvari smatrao da treba da bude sa Miloševićem, a ne da napravi otklon prema njemu, Đinđić ga više nikada nije video. Prosto to je deo tog njegovog praktičnog duha, da treba da uradi sve što može da uradi da se stvari poprave, pa ako treba da uradi nešto što na izgled nije popularno, on će to da uradi ako je verovao u to. I kad je njega neki strani novinar, mislim iz Špigla, pitao zbog čega je on otišao na Pale, i on je objasnio zašto je otišao. On je rekao, pa dobro, da li sad smo
smatrate da ste pogrešili i onda u tipičnom Zoranovom maniru on je rekao, pa lako je sada kad sam pogrešio da kažem da nije dobro, a šta da sam uspeo. Možda rata u Bosni ne bi bilo da je, odnosno ne bi bilo ni Srebrenice, ni svega ono što se dogodilo kasnije, da je Karadžić napravio otklon od Miloševića. Dakle, hoću da kažem da u to vreme nije lako bilo biti ni Vesni Pešić, ni Zoranu Đinđiću među strankama koje su bile više kao narodni pokreti i nekako se nije znalo da li Milošević smeta zato što ratuje ili zato što ne ratuje kako treba, odnosno da zato što ne postiže uspehe u tim ratovanjima, tako da se nekako kompletne te 90. godine su nekako prošle u tome da je Demokratska stranka ostala treća, recimo, po snazi, ili druga, treća po snazi, ali daleko ispod CPO-a, i to je tako bilo sve negde do pred 2000-itu, znači do 99. godine, kad je on u stvari shvatio, i tu negde mi počinjemo razgovor u knjizi Sam o Srbiji, kad je on shvatio u stvari koje je najveći problem opozicije, da je opozicija u stvari potrošila 10 godina na tome bez strategije, čekajući na to da Milošević pogreši, pa kada on pogreši, onda opozicija izađe na ulicu, onda se demonstrira, onda se izduva ta snaga i onda se ponovo čeka neki trenutak da Milošević pogreši. I onda je on shvatio da to nije dobra strategija, da umesto toga mora da se napravi plan kako da se u stvari vodi Milošević prema tome da pogreši. I mislim da je cela priprema petooktobarska bila u stvari u tome da Zoran Đinđić svojom pameću, svojom pragmatičnošću napravi jedan plan. To je bila mreža Milion, to su bile milion drugih akcija koje je on napravio, kojima je on u stvari pokušao da predvidi ponašanje tog autoritarnog režima Miloševića i njegove vlasti i da dovede opoziciju u stanje da može da dobije te izbore. Eto se sad tu. Dobro, hvala. Dakle, nametao je teme i bio proaktivan, kako se kaže danas. Da. Ne samo što je nametao teme, nego je u stvari pokušao da napravi to što je najvažnije za uspeh 5. oktobra. Pokušao je da napravi strategiju, da napravi organizaciju, da mobiliše ljude da bi to sve uspelo. Zato što 5. oktobar nije bio stihija, nego je bio jedan isplanirani, tako, dobro isplanirani proces. Čitav niz događaja i procesa. Čitav niz događaja. Tako je, da. Evo sad, ovo su bila dva eksterna, kako kaže, mišljenja, ako su obe Vesne vrlo dobro znale Zorana Đinđića, a sada ljudi koji su bili u Demokratskoj stranci. Gospođo Matković, ovo što smo čuli, dakle, potrebna je stranka kao jak, moderna stranka kao jak politički instrument, efikasna stranka. Kako ste vi to iznutra videli? Uključujući naravno i tu kontroverzu, odnosno borbu između Zorana Đinđića i njegovog prethodnika na mestu predsednika stranke, Dragoljuba Mićunovića. Vi ste tu bili kritični prema Đinđiću. Da, ja sam bila među onima koji su se prijavili na papiru, pošto je u Demokratsku stranku, pošto je ideja bila da treba da se izvrši pritisak da se što više ljudi prijavi, pošto nije bilo dozvoljeno, jeli, odnosno pojavilo se to u okviru Socijalističkog saveza da treba da budu stranke, i onda se među nama u našem institutu, ja sam bila u Ekonomskom institutu tada, glas proširio da moramo se prijavimo na papirićima, iako stranka još nije osnovana, da bismo na taj način brojem ljudi koji će se prijaviti, da bi bio izvršen određeni pritisak, jeli, da se dozvoli da se organizuju stranke. Ja moram da kažem da su mi ta stalna cepanja u stranci veoma teško padala, ako se ako se podsjetimo, prvi izbor za predsednika, dakle, je bio između profesora Mićunovića i doktora Čavoškog.
tu je nastalo već prvo cepanje stranke. Tu se već jedan broj veoma uglednih ljudi ogradio od Demokratske stranke, razočarani što njihov kandidat nije bio izabran. Na određeni način, ono što ja mislim da je zapravo Zoran veoma dobro shvatao, između ostalog i kroz ovu formulaciju koju je Vesna pomenula, a to je da, bez obzira što ja priznajem da mi je to teško padalo, to je zapravo besmisleno, jer suštinski, ako vi hoćete da izgradite stranku koja ima jasnu filozofiju, organizaciju, ciljeve, i da omogućite da se ljudi oko tih različitih ciljeva, ako hoćete, oko različitih metoda sukobljavaju, izjašnjavaju, i da to bude Demokratska stranka, onda je normalno da tu moraju biti i gubitnici i dobitnici, oni koji se pomeraju sa tih vodećih pozicija. Ali moram da kažem takođe da je to bilo vreme kada mnogo ljudi, verujem uključujući i nas koji smo sada ovde, nije zapravo razumevao šta to znači poznavati tehnologiju vlasti. Nisu postojale ankete javnog mnjenja. To su čuvene priče u Pedagoškoj akademiji kad su bili prvi izbori sa opkladama koliko će koja stranka da dobije, koliko će Milošević malo glasova da dobije. Naravno, mislim, apsolutno niko nije mogao da pretpostavi da će toliko slabo da prođe opozicija. Dakle, niste imali nikakve dokaze, niste imali nikakve istraživanja koji su mogli da vam pomognu da razumete bolje stvari. Znači, sve se završavalo na ličnim utiscima, po principu ja ne znam niko ko glasa za SPS. Dakle, to je jedan deo problema, a drugi deo je ovo što je onako pomenuo, debatni klubovi. Dakle, mnogo je tu ljudi koje je zapravo izniklo iz instituta, mnogo je tu ljudi koji je sa fakulteta bilo, koji su smatrali da je dovoljno da se dobro formuliše to što su ciljevi, da se napišu dobri programi. Mi smo stalno u Demokratskoj stranci pisali, ja se sećam tih 10 godina, stalno su se pisali neki programi koji zapravo mi nismo umeli to da iskomuniciramo sa ljudima. I Zorana je to jako frustriralo i Zoran je to razumeo, čini mi se, mnogo bolje nego veliki broj ljudi. Ali ovo je zanimljivo sa što ste rekli, dve stvari. Dakle, nismo umeli da iskomuniciramo sa ljudima. Bila je negde, hajde, neću reći optužba, ali karakteristika da je Demokratska stranka u početku bila debatni klub. I onda, dakle, Zoran Đinđić shvata da mora da postane jak politički instrument, dakle, efikasna stranka, i onda neki ljudi koji su bili u početku u Demokratskoj stranci, videli je kao intelektualni kružak, se ne slažu sa tim da ona postane, a zapravo i same stranke je išla ta optužba da postane preduzeće. Dakle, nešto što je efikasno i nešto što će umeti da, kako kažete, komunicira sa ljudima. Kako ste vi videli zapravo iznutra taj proces transformacije, unutrašnje transformacije Demokratske stranke koje je on zapravo radio? Pa prvo, zaista taj izraz preduzeće, mislim, kao što smo videli, Zoran je jako mnogo uložio da sebe dovede do nivoa da govori u metaforama, ne bi li kako ljudi ga razumeli. Onaj ko je pratio kako su izgledali Zoranovi prvi govori u Skupštini, njemu je potpuno jasno da je Zoran veoma mnogo uložio da može da govori na način da ga razumeju, ne samo... Dobro, to je sad posebna stvar, ali je zaista, znači, ta priča preduzeće možda deo te neke metafore kojom je on pokušavao zapravo da objasni da to mora da bude efikasna stranka, da to ne može da bude samo stranka gde su potpredsednici, na primjer, iz Beograda. Da mora da bude stranka koja će imati potpredsednike iz drugih delova Srbije, da mora da bude stranka koja će imati i žene u predsedništvu, da mora da bude stranka u kojoj će da se takmiče opštinski odbori,
u smislu da u zavisnosti od toga koliko ste glasova dobili, da onda možete da pretendujete na određeni broj mesta na listi za parlament. Dakle, to su sve elementi koje je Zoran uveo, možete ih zvati preduzeće, ali ja prosto mislim da to samo može da opstane kao neka metafora. I sad ako me pitate za moje lično mišljenje, nisam ja baš mnogo u tom krugu koji je bio za to da se mi totalno pretvorimo u jedan politički instrument, ali mi je negde s druge strane bilo jasno da su to neophodni preduslovi da bi stranka uspevala. I činjenica je takođe da sam ja bila u onoj grupi posle 98. nastao je tu sad jedan od mnogih sukova u Demokratskoj stranci, što ja inače mislim da je dobra stvar. Za Demokratsku stranku nije dobro što se ona posle mnogo, naročito posle Zoranove smrti, ali i kasnije, podelila na suviše veliki broj stranaka, i to je sad pitanje da li se može naći instrument gde ćete vi zapravo omogućiti ljudima da u okviru jedne političke stranke se ne slažu, da zastupaju strasno različite stavove, a da ostanu u okviru te stranke. To je sad za mene veliko pitanje i veliko umeće. Ali da se vratim na ovu Zoranovu intenciju, odnosno da završim s tim, da je uprkos tome što sam ja, dakle, bila u onoj grupi koja je gotovo na svakom glavnom odboru posle 98. govorila protiv politike tadašnjeg predsednika Zorana Đinđića, iako nisam glasala za njegovog kontrakandidata, pošto mi je bio potpuno neprihvatljiv, ali Zoran je uprkos toga smatrao da je najnormalnije da me pozove za ministra i da ima, mogu da kažem, poverenje u mene. Tako je. Nije imao problem da kada vas pozove u Vladu, iako ste u stranci bili njegova kritičarka. Gospodine Lutovac, vi ste nam ovde potrebni, dakle, ne samo kao političar, nego i kao stručnjak, politikolog, ali neko ko je bio neposredni učesnik. Dakle, kako vi danas vidite tu Đinđićevu strategiju borbe opozicije u autoritarnom poretku? Kako vidite ovo što smo već rekli, njegovu transformaciju, modernizaciju Demokratske stranke od onoga što je bilo viđeno kao debatni klub do jedne moderne i efikasne političke organizacije? Pa moram reći da je on od samog početka tražio modalitet kako da se ta rascepkana opozicija, koja nije imala dovoljno podrške, da kapitalizuje ono što je postojalo među građanima, a to je nezadovoljstvo. Znači, većinsko stanovništvo je bilo nezadovoljno, a stranke to nisu uspele da artikulišu. I ono što je on pokušavao jeste da traži najmanji zajednički sadržalac sa onima koji bi mogli da se tome suprotstave, i bio je spreman da razgovara sa svima na tu temu. Njegova prednost je bila između ostalog i to, osim što je bio inteligentan i što je razumeo dobro politiku i što je razumeo u kom pravcu treba da se ide, i to što nije bio lider najveće stranke, dominantne stranke, i nisu ga doživljavali kao nekog ko bi bio, ajde da kažem, apsolutista koji će svima da deli lekcije, nego neko ko je bio spreman da razgovara sa drugim strankama, sa drugim liderima, oko zajedničkog cilja. I to je njegova veličina, što on nije bio uopšte ličan, što nije sueta. Svi ljudi su suetni, ali on je čovek koji je znao da kontroliše tu svoju suetu. Apsolutno je, nije podređivao onom što je neki opšti javni interes. I to je primer Gordane Matković. Ja sam bio svedok, sedeli smo zajedno na glavnim odborima. Ona je uvek bila jako kritički orijentisana i govorila na glavnim odborima, to je bila argumentovana kritika. On u njoj nije video zaverenika, jer ona to nije ni bila. Ona je bila osoba koja ima svoje neke argumente kada ga kritikuje. I on je to potpuno razumevao i prihvatao, i nije uopšte imao dilemu da je pozove da mu bude ministar u Vladi. Naprotiv, učinio je sve da je pridobije. Prema tome, to govori o njemu kao
o političaru kao ličnosti koji je svestan da mora neke lične stvari da potisne zarad nekog javnog, opšteg interesa. I ako bih mogao, upravo je to vodilo ka tome da se stvori jedan široki konglomerat partija, partijica, do te mere da je u jednom razgovoru s njim neko pomenuo, dobro, hoćemo li da zovemo i Jogi letače? Kaže on, ako će da donesu dva glasa, zovite ih. Dakle, bilo je potrebno okupiti sve te ljude, jer stvari su išle u tom pravcu da dođe do okršaja jedan na jedan. I to se dešavalo i on je bio toga svestan i bio je spreman da razgovara sa svima na tu temu i po cenu da bude osuđivan i sa leva i sa desna, bio je spreman da razgovara sa svima koji mogu da doprinesu tome. A Srbija je u to vreme, najbolje bi se moglo definisati kakvi su njegovi stavovi kroz dva naslova njegovih knjiga. Jedna je Jugoslavija kao nedovršena država, odnosno danas bi to bila parafraza Srbija kao nedovršena država, a druga knjiga je Srbija, da, Jugoslavija, a drugi naslov knjige je Srbija ni na istoku ni na zapadu. Dakle, ta dva naslova govore i okružuju, odnosno postavljaju margine njegovog delovanja. I govore, izvinite, da se i danas nismo puno pomakli od toga. Upravo tako. Ključni problemi koje je on izneo tada, mi se danas suočavamo s njima. Kad govorimo o Srbiji kao nedovršenoj državi, mi smo, taj kratak period dok je on bio predsednik vlade, mogao se nazvati periodom gde smo napravili neke pomake. Ali sve pre toga, i jedan regres, nešto posle toga, posle povratak u 90. od 2012. To vam je, pokazuje da je to bio preincident nego neki preokret koji je vodio ka tome da mi stvaramo jednu uređenu, dovršenu državu. Naravno, tu su bili problemi različite vrste. Najpre što smo se suočavali sa problemom odnosa sa Crnom Gorom, onda je to bilo pitanje Kosova, onda je to pitanje donošenja ustava, Jug Srbije. To su politička pitanja koja nisu dozvoljavala Srbiji da se dovrši. A da ne govorimo o ključnim stvarima van tih stvari, a to je vladavina prava, koju nismo uspeli da uspostavimo, iako je on činio sve da to uradi, ali prosto vi ne možete za dve godine da uradite nešto što je decenijama rađeno u pogrešnom ili u drugom smeru, da on to sad preko noći transformiše u nešto novo, moderno, ali je činjenica da je zakoračio duboko u tu priču. I činjenica je da kad sam razgovarao i sa stranim novinarima i sa novinarima iz Hrvatske, da su oni bili ubeđeni da kada je Đinđić bio predsednik vlade, da će Srbija pre Hrvatske ući u Evropsku uniju. Oni su bili ubeđeni u to. Dakle, taj optimizam koji je doneo, taj odjednom povratak tih nekih mladih obrazovanih ljudi iz sveta u Srbiju, stvaranje takozvanog GEPS-a, grupe eksperata za prosperitet Srbije, to su mladi ljudi koji su se vratili kada je on postao predsednik vlade, da pomognu da Srbija krene napred. To je bilo jedan period jednog optimizma, čak neke statistike kažu da je upravo u to vreme najviše bilo novorođenih. Nekako je sve bilo i simbolički u tom nekom smeru usmereno i ono što je bitno, da je prvi put nada bila ispred strahova, ispred egzistencijalnih i svakih drugih strahova. Zato kad govorimo o Đinđiću, govorimo o toj borbi za dovršavanje države, borbi za uređenje države, borbi za stvaranje jednog pravednog društva gde se suočava sa elementarnim stvarima, moramo vratiti sve ono što je pokradeno, što je uništeno, što je devastirano, moramo uložiti u privredu bez koje nema ni socijalne politike i tako dalje i tako dalje. Dakle, mediji u vreme Zorana Đinđića su bili mediji koji su najviše kritikovali Zorana Đinđića i to uporedite sa današnjim medijima. Pa ćete vidjeti koja je tu razlika. Dakle, ono što mu se može zameriti, što nije pridavao preveliki značaj pitanjima bezbednosti, što su ta pitanja, jer
on je nekako sve vreme mislio moram da se bavim ekonomijom, ekonomija je iznad svega, moramo da dignemo ljudima standard, da se brinemo o tome i to mu je bilo u prvom planu. On je bio filozof, predsednik vlade filozof, ali on svakog dana čitao po 30 strana iz ekonomije i 30 strana iz nacionalne političke istorije, kako bi bolje razumeo građane i kako bi bolje razumeo procese sa kojima se suočava pre svega u ekonomiji. Dok se sklanja, odnosno dok je bio u Crnoj Gori tokom NATO bombardovanja, kada je Milošević režim pokušao da ga ubije, kažu da je u kući gde je bio sklonjen, su se nalazile tri knjige, jedno je bila makroekonomija, jer je smatrao da ne zna puno o ekonomiji, da mora da uči, drugo je bila knjiga iz nacionalne istorije, srpske istorije i treće je bio rečnik engleskog jezika. Radio je na sebi bukvalno svakog dana i ono što je bitno, u vreme kad je počelo bombardovanje, razgovarali smo o tome, vodila se strahovita kampanja protiv njega. Pa to sam hteo samo da vas izvinite, pitam, malo smo sad otišli već na ovo što nam je sledeća tema, dakle, Đinđić kao premijer, samo da se još malo vratimo na 90. godine, dakle, to je ta, ovo što se sad počeo, dakle, borba protiv autoritarnog poretka u jednim gotovo nemogućim uslovima. Pa šta se dešava? Mi imamo bombardovanje i on kako da pokaže ljudima da nije taj lokator ili kako su ga već sve optuživali i ode u bolnicu da da krv, da to ljudi snime da vide, ali ne, propagandna mašinerija je bila takva, desilo se ono sa, ubili su Ćuruviju i bila je ozbiljna dojava da je njemu stvarno život ugrožen i on je morao na kratko da se povuče u Crnu Goru. Dakle, to sad suočavanje sa tim periodom 90-ih, pa je neko sklon da kaže da to nije, bilo je i tekako opasno. Tu su letele i glave ljudi. Ali kad poredite sa medijskom slikom, možemo reći da je u to vreme da je postojala mreža nekih lokalnih medija gde ste vi ipak mogli da doprete do građana. Danas vi nemate to. Vi danas imate oaze, ostatke, neke slobodne misli u nekoliko nedeljnika, par dnevnih listova niskog tiraža, jednoj televiziji niskog dometa i to je sve. Vi ste tada mogli da, u tih 90-ih, to je bilo moguće da kroz mrežu tih slobodnih lokalnih medija se nekako dopre do ljudi. Ono što je posebno iritantno za nas u Demokratskoj stranci i za poštovaoce Zorana Đinđića jeste to što su oni koji su ga kritikovali zbog toga što je bio takav kao političar, sada pokušavaju da naslede to njegovu, da baštine njegovu, navodno baštine, ali to je samo verbalno, to nije u stvarnosti. To se kaže, evo ja, evo vam primer, kad Vučić kaže da je on gromobran, odakle to? Pa ja sam u jednom intervju za jedan nedeljnik, pošto sam ga ubedio da treba da se bavi istraživanjima javnog mnjenja, on apsolutno nije mnogo davao značaja tome, rekao sam da je Zoran Đinđić kao gromobran, jer sve što ne valja pripisuje se njemu, a sve što je dobro zaslužan je neko drugi. I to se njemu svidelo i on je to par puta rekao, a vidite, danas Vučić to pominje. A to je potpuno nešto suprotno. Nema apsolutno nikakve veze. Đinđić je tada bio na meti gotovo svih medija. Čak i oni koji su bili takozvani državni mediji su bili jako kritični prema njemu. Institucije su mogli da rade svoj posao. Ja kao njegov savjetnik sam bio uređivao knjigu o korupciji zajedno sa Vericom Barać. Možete misliti da se danas pojavi neki Vučićev savjetnik pa da izda neku knjigu o korupciji u Srbiji pa da pominje njegove saradnike u tom kontekstu. To ne možete da zamislite. Dakle, bio je tolerantan i u pogledu funkcionisanja institucija i mislim da je previše zanemario problem tih struktura, bezbednosnih struktura koje su očigledno videle u njemu
ne čoveka koji će od Srbije napraviti uređenu državu, nego koji će predstavljati možda opasnost za njihov opstanak. Posebno nereformisane službe. I dobro, evo, gospodin Lutovac je otpočeo ovu temu Đinđić kao premijer. Ja bih sad počeo od gospođe Matković, koja je bila u toj vladi članica, ministarka za socijalna pitanja. I posebno mislim da je značajno, pričamo sad o karakteru i značaju reformi koje je ta vlada pokrenula. Dakle, Srbija je zaista bila u nekom smislu u ruševinama, sećamo se posle toga, posle 5. oktobra čak ni struje nije bilo, da ne kažem sad i razne druge stvari, i vi sad bolje znate sa čim ste se suočili u tom trenutku kad ste ušli u državne institucije. I evo, vi nam dakle sad nešto o tome recite, a ja bih posebno apostrofirao jednu optužbu koja dolazi sa levice, kada reč danas o Zoranu Đinđiću, a to je ta optužba za nedovoljan senzibilitet prema socijalnim pitanjima, privatizaciju i da je zapravo Đinđić taj koji je uveo neoliberalizam u naše društvo, odnosno da je srušio one poslednje ostatke socijalne države koja je bila nasleđena ili preostala od socijalizma. Nije lako da čovjek izabere šta će se da kaže, šta je to na šta smo zatekli. To prosto je situacija u kojoj zemlja u izolaciji posle bombardovanja, urušene institucije, mi sad govorimo o socijalnoj državi. Dakle, ja mislim da sam to toliko puta ponovila da više sam samo i sebi dosadila. Znači, to je ono što smo mi nasledili, to je da suštinski 32 meseca za ostataka u plaćanju davanja za negu i pomoć, to su znači ono što su osobe sa najtežim stepenom invaliditeta dobijale, 24 meseca dečiji dodaci, pomaci u plaćanju penzija i veliki dugovi prema penzionerima, jer se bahato jednog trenutka uredbom promenio način indeksacije penzija i to naravno nije palo na Ustavnom sudu, sve dok na kraju nije došla demokratska vlast, pa je onda naravno Ustavni sud doneo odluku da je nešto bilo neustavno što se desilo pre 5 godina i da sad naravno ima da se ti zaostaci vrate. Dakle, to je sad samo u socijalnoj oblasti. Ja često kažem, kad razgovaram sa nekim kolegama iz Slovenije, vaša tranzicija i naša tranzicija ne mogu se porediti, vi ste uređene institucije nasledili koje ste onda polako menjali. Mi smo apsolutno došli u situaciju urušenih institucija. Znači, znate vi šta znači da imate centre za socijalni rad koji ne mogu da dele nikakva davanja, nego prave spiskove ugroženi kojima posle svetski program za hranu daje brašno i ulje. Znači, to je za te i zaposlene bilo ponižavajuće. Dakle, da ne govorim sad o elektroprivredi, gde ja sad kad pomislim na to vreme, znači, kao neko ko je laik, da se razumemo, ja ne tvrdim sad ovo ekspertski, ali je meni delovalo da je cela situacija trajala još par meseci, da mi više ne bi mogli da podignemo taj sistem, nego bi morali u njega iznova da ulažemo, što su naravno nezamislivo velika sredstva. Pa kada sad govorimo o liberalnom, neoliberalnom, ja bih volao da znam tačno šta je tu definicija, i socijaldemokratskom, 99% stvari koje smo mi radili nisu bile pitanje ideološko, nego su bile tehničko pitanje. Naravno, vi sad možete kažete da je ideološko pitanje bilo opredeljenje da prelazimo u tržišnu ekonomiju, što jeste bilo ideološko pitanje, ali u okviru tog puta onda postoji liberalni i postoji socijaldemokratski neki put. Ali mi u to vreme sa tim budžetom, ja
samo kažem, ne znam koliki je bio budžet. Znam da nam je Svetska banka pod uslovima za najsiromašnije zemlje pozemljivala sredstva. Dakle, verovatno je tu bilo i političkih ustupaka, ali to je bilo tako da mi smo apsolutno morali samo da radimo ono što je značilo tehnički da se vraćaju temelji i da se kreće ka tržišnoj ekonomiji. To bez privatizacije nije bilo moguće, a ja ću samo da podsjetim da je i taj zakon o privatizaciji bio takođe napravljen od strane eksperata koji su u to vreme bili najveći eksperti i da je od strane međunarodnih organizacija veoma pozitivno ocenjen, mislim, ne bih dalje u to ulazio. Ali ono što bih htela da kažem, jer mislim da se to u javnosti nedovoljno često pominje, ne samo da su se mladi ljudi vraćali, uključivali, i nije samo da je jedan dobar deo vlade bio izabran po ekspertskim kriterijumima, nego je jako veliki broj ljudi, formalno ili neformalno, koji su najobrazovaniji, ono što je Srbija u tom trenutku imala, učestvovali u pisanju strategije smanjenja siromaštva, kao pomoćnici i zamenici, samo da, mislim, prosto ne volim da pominjem imena zbog toga što ću sigurno nekog da zaboravim, ali od profesora Dejana Popovića do profesora Pavla Petrovića su se prihvatali ljudi da budu u, uslovno ga reći, na administrativnim funkcijama, da budu deo te vlade, da pomognu da se država podigne i da se uspostavi i da može da funkcioniše. Na strategiju smanjenja siromaštva od Borisa Begovića i Dane Popovića, jesu to Bože Stojanovića, Boška Mijatovića, dakle veliki broj ljudi, ono što smo imali, da ne govorim, ko je sve učestvovao kad je reč o reformama u obrazovanju. Nikome, nama je rečeno da moramo da razgovaramo sa svim kandidatima za funkcije pomoćnika i zamenika, ali da apsolutno ne dolazi u obzir da neko ko nema kvalifikacije iz političkih razloga bude prihvaćen i postavljen na bilo koje mesto. Zamislite vi sad tu promenu za Srbiju, koja je deo Zoranovog političkog dostignuća, koje je zapravo za srpske prilike jako veliko dostignuće, a to je da u uslovima toliko velikog broja partija i toliko velikih apetita koji su se takođe pojavili u trenutku dolaska na vlast, ja moram da kažem i u okviru Demokratske stranke, da Zoran kaže ne. Ministri će birati, ako nemate kvalitetne ljude, nemojte da se bunite što je rekao postavljen politički. Ali ako imate ljude koji imaju CV, apsolutno vam niko neće nametnuti tim sa kojim ćete da radite. I to je zaista bilo tako. Hvala, Vesna. Puno ste pričali sa Zoranom Đinđićem. Držimo se ovog sad perioda posle 2000-te, karakter i značaj reformi koje je njegova vlada sprovodila. On je imao, kako to često kažu, viziju o tome kako će izgledati Srbija posle demokratskih promjena, ono što ste vi naslovili u knjizi San o Srbiji, kako je zapravo to izgledalo? Prvo, kad govorimo o Zoranovoj vladi, ja prosto nekako molim sve ljude da se prisete da je to trajalo 2 godine i nepuna 2 meseca. Dakle, kad pogledate koji je to vremenski period i šta je sve tu trebalo da se uradi i šta je ta vlada zatekla, kako devastiranu zemlju, sa kakvim kriminalom, sa kakvom korupcijom, sa kakvom devastiranom privredom, sa situacijom da smo mi apsolutno svi izašli iz nekih normalnih tokova i živjeli smo u nekom sivom prostoru, van zakona, van svega drugog. Dakle,
to je sve trebalo vratiti nekako elementarno u neke normalne tokove. A s druge strane, taj posao je trebalo da, na tom poslu su se našle 18 stranaka za koje ja tvrdim da je tu u stvari konstrukciona greška na neuspeha i bojim se kraja Zorana Đinđića. Kad imate tako različite stranke koje su imale tako različitu viziju, kad imate na istom putu reformatore koji treba da reformišu Srbiju, a imaju apsolutno različitu viziju o tome kako treba da izgleda, ko su saveznici, kako treba da izgleda Srbija, da li treba da ide na istok ili na zapad, prosto sve je bilo različito, ajde da tako kažem, ako pogledamo da je to DSS i Demokratska stranka, da su predstavnici te dve linije, dakle Koštunica i Đinđić, znači oni su se našli na istom zadatku, a imali su apsolutno različite poglede na svet. Koštunica je govorio ekvidistanca prema Vašingtonu i prema Moskvi, Đinđić je govorio otvorenost prema celom svetu. Dakle, odnos prema ratu je bio drugačiji, odnos prema Haškom tribunalu je bio drugačiji, odnos prema svim apsolutno važnim stvarima je bio drugačiji i ta vlada, ta dva čoveka su trebala da reformišu Srbiju. Pritom, kad Zoran kaže da Zoran nije vodio računa o službama bezbednosti, ne, službe bezbednosti su se podelile. Koštunica je držao pod kontrolom vojsku, držao je pod kontrolom bezbednosne službe, Zoran Đinđić je imao pod svojom kontrolom javnu bezbednost, dakle deo policije. Dakle, to je jedna atmosfera u kojoj su podzemni ratovi u stvari mnogo više uticali na ono što se dešavalo nego što se moglo videti. U takvoj situaciji Zoran imao tu neku malu oazu, to je taj ekspertski tim vlade, to je taj deo koji je on sam birao, to su ljudi za koje on verovao da treba da postave bazu te nove države. I s druge strane imao je ovaj politički deo koji se mučio oko svega i prva stvar koju je Zoran hteo da uradi tada jeste da definiše državu. A to je značilo rešenje i pitanja, otvaranje pitanja Kosova i otvaranje pitanja odnosa sa Crnom Gorom. I to je takođe bilo za njega otvoreno pitanje. Dakle, on je odmah hteo da razgovara i smatrao je da situacija u kojoj je tako mala Crna Gora i tako velika Srbija ne mogu da funkcionišu i da to ne bi bilo loše da se redefiniše, odnosno da se bratski raziđu Srbija i Crna Gora. To je bila jedna od njegovih ideja i mislim da je tada i razgovarao sa predstavnicima Crne Gore oko toga. Drugo je Kosovo. On je tada govorio, Kosovo mi je kao divlja gradnja, raste pred našim očima i nama će biti lakše jednog trenutka da tu državu legalizujemo nego da je rušimo, ako ne budemo krenuli sa otvaranjem tog problema. I njegova ideja je bila da se to reši kroz pitanje ljudskih prava, iako je bio sumnjičav da će to biti moguće, i druga ideja njegova bila da se možda razgovara o podeli. Hoću da kažem, ta dva pitanja. Mi danas se nalazimo 20 godina od ubistva Zorana Đinđića i jedna i druga stvar su traumatične za javni prostor. Danas se manje sme govoriti o Kosovu nego što se smelo govoriti pa čak i 90-ih godina. Prosto nekako on je čovek koji je smatrao da su to pitanja koja moraju da se reše. Kao što je smatrao da vreme ne radi za vlast, da vlast mora da se reformiše jako brzo, da moraju da se donesu brzo zakoni, da moraju da se donesu i u ovom ekonomskom delu i svi drugi zakoni da moraju da se donesu brzo i da zemlja mora da se reformiše i da se traži podrška za to u svetu. I ono što je meni bilo zanimljivo tada, ta njegova ideja da pokuša da nametne svetu to da Srbija nije problem nego da je potencijal. Ne samo Srbija, nego ceo ovaj region. I on je na jednom skupu rekao, vi treba da Srbiju posmatrate kao potencijal, a ne kao problem, a to znači da stalno rešavate pitanje granica, da stalno rešavate pitanje da li će tu biti rata ili neće. Mnogo je bolje da ceo taj prostor pacifikujete tako što ćete pomoći nama da uđemo u Evropsku uniju, pa ste, to je samo maltene pola godine posle bombardovanja, posle
posle te traume koju su imali, 75% građana Srbije je davalo podršku ulasku u Evropsku uniju. Danas je ta podrška 30% i nešto. Jedva 35, a dobro Vesna, da li on Srbiju video nepobitno na zapadu? Odmah, apsolutno. To je prva stvar koju je on govorio, da Srbija je zapad, Srbija nije orijent, Srbija je perspektiva Srbije u Evropskoj uniji i to je njegov, u stvari, politički projekat. Glavni politički projekat njegov je Srbija u Evropskoj uniji i regionalna saradnja, to je prosto bilo nešto za njega što je bilo najvažnije. Ja, možemo reći danas da on bio verovatno najviše zapadnjački političar koga smo imali na vlasti u postsocijalizmu. Pa ja mislim da jeste sad, kad pogledamo iz današnje perspektive, vi na prste, na pola prstiju jedne ruke možete kažete ko je za Evropsku uniju. Njegova reforma, samo još to, kratko, dakle, njegova ideja reforme države, da li je po ugledu na ono postizanje efikasnosti koje je uradio unutar Demokratske stranke? Pa, prosto nekako čini mi se da je njemu bio tada težište da se ekonomski Srbija podigne, da bi imala snage da se podižu i institucije. Mi smo bili stvarno uništeni, mislim da je prosto nekako tražio vreme za to, a sve ovo što je Gordana sada govorila, govori u prilog tome da je u stvari, da su oni tada postavljali temelje jedne moderne države, ali to naravno da se ne može uraditi za dve godine. Prosto to je samo načeto. I on je stalno zapravo govorio modernizacija, moderna Srbija, i sećamo se odgovora Vojislava Koštunice za skupštinskom govornicom. U jednom trenutku Koštunice uzviknuo modernizacija, kako to šuplje zvuči. Da. Gospođo Pešić, dakle, vi ste tada bili u Meksiku, dok je ta vlada sprovodila reforme. Možemo svakako evo da pričamo i o tome, jednim delom da odgovoriti na to koji je značaj i karakter reformi vlade Zorana Đinđića, a drugi deo zapravo pitanja baš za vas, i ostavljam to pitanje samo za vas, sa dobrim razlogom. Jedna od danas optužbi, da kažemo, ili karakteristika Zorana Đinđića ili kontroverzi, to je njegov odnos prema nacionalizmu. Vi ste bili jutros na našim panelima, odnosno danas, bila su dva panela na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju, na ovom akademskom delu, gde su dvojica mojih dragih kolega, Ivica Mladenović sa IFDT-a i Aleksandar Miletić sa Instituta za novu istoriju Srbije, govorili o odnosu Đinđića i nacionalizma. Kako vi vidite taj odnos Đinđića prema nacionalizmu? Pa, znate šta, ja moram da kažem da je i na nekom ideološkom planu Zoran bio čovek, političar koji je bio pragmatičar. On se čak u svom poslednjem tekstu koji je održao u Banja Luci, znate da ga je Bagzison i kamionom već je pokušano bilo ubistvo na njega. Znači, na putu za Banja Luku on je tamo održao jedno predavanje koje i dan danas držim na svom desktopu i sve vreme pročitam to njegovo predavanje. Ono se zove Od nacionalizma do patriotizma. Gde apsolutno je i teorijski i praktično izveo i jedno i drugo, ja to mogu da vam izvedem, znam na pamet, ali kad me pitate kako on to ranije se ponašao, da li je bio nacionalista ili... Prvo bih htjela, zaboravila sam da vas opomenem da ste u ovom prethodnom govoru vi pomenuli kako je Zoran išao kod Đinđića. Jer to ste pomenuli, da je išao kod Miloševića, da je Đinđić išao kod Miloševića. Da, to je bio citat, da. Pa, znam, ali da vam kažem nešto, to strašno me nervira, zato što stalno ispada da je za vreme tih naših čuvenih tromesečnih demonstracija Zoran Đinđić otišao kod Miloševića.
A ja sam mogu da vam kažem kako je to izgledalo, zato što ljudi to ne znaju. I čak i posle toga, izvesnog vremena, kad sam bila u Kragujevcu, znači nema veze ni sa kakvom strankom, negde sam bila pozvana da govorim, i onda je publika mene napala kako je Zoran Đinđić išao za vreme demonstracija kod Miloševića. Prvo da vam kažem, te demonstracije koje su nastale u to vreme i koje su trajale 3 meseca, jesmo nas troje vodili te demonstracije, ali svakog dana mi smo mislili da li će građani da izađu. I kad smo mi krenuli prvi put u sud da tražimo od suda da nam pokaže te rezultate, pošto smo videli da te rezultate nismo dobili, to su bili lokalni izbori u Srbiji u kojima smo mi učestvovali kao koalicija zajedno i oni sud nam nije davao te rezultate. A mi smo išli, ali za nama su stalno išli građani. Znači, oni su se prosto pridruživali tome zato što je i Beograd učestvovao na tim izborima, tako da ti građani su prosto, oni su nosili te demonstracije. Mogli smo nas troje da stojimo tamo, a da tamo ima 10 ljudi. I svakog dana, pošto je to trajalo 3 meseca, mi smo uvek pomislili, Bože, da li će građani da dođu. E, i kad god smo izašli, građani su se pojavili. Znači, to je tako izgledalo. E sad vraćam se na ovo pitanje da sam vidim da u mnogim knjigama o Zoranu Đinđiću stalno potežu to pitanje da je on za vreme demonstracija išao kod Miloševića. Posle 1,5 meseca šetanja, znači zimskog vremena, on je meni rekao, znaš šta, onaj fijuk me zvao da dođe kod njega. On kaže, reću, ide, što ima s njim da razgovaram. Ali ja sam ga nagovorila da ode. Ja sam mu rekla, kaže, znaš šta, mi smo 1,5 meseca na ulici, da li je on uopšte ima nameru da prizna te izbore, jer da to bilo potpuno jasno kao dan. Na kraju krajeva Milošević je vratio te glasove, lex specialisem, sa onom velikom inostranom delegacijom posle 3 meseca koju je vodio Felipe González. I mi smo onda, naravno što građanski savez, pošto imali te jako obrazovane ljude, sve profesore univerziteta, gde su prikazali sve te podatke u Interkontinentalu i doneli su odluku, da u stvari Milošević je tako to i rešio. On je začudo, prvo nas je pustio da demonstriramo 3 meseca, a nije znao kako taj problem da reši. Čak je bilo, pošto se Nebojša Čović, koji je tada bio gradonačelnik, on je napustio to mesto i priključio se opoziciji, znači demonstracijama. A onda je on nama pričao da je Milošević rekao njima, ej, vi niste dobro radili, e pa i neka se izgubili. Ako nije dao da se priznaju ti izbori i ti izbori rezultati, bila je Mira Marković. A kaže, ne može. Tako da je on onda preokrenuo, ali ona je o tome odlučila. E sad, mi smo šetali, jeste nas snimao CNN, jesmo mi postali neke svetske zvezde, svi su nas, kad smo posle išli, svi su nas zvali. Bili smo i u Španiji, i u Rimu, i u Americi, i u Parizu, i u Londonu. Primili su i ministri spoljnih poslova. A ja sam jedno vreme bila u Parizu nekoliko dana i bila sam zapaljena. Oni su imali kanal gde su na svaki 10 minuta puštali Beograd i demonstracije. E, ja sam njemu rekla, kaže, znaš šta, idi ga pitaj dokle će, kad će da priznate izbore. I sutradan kad smo ponovo šetali, ja kažem, jesi išao? Kaže, pa išao sam i kaže, šta je bilo? Pa ništa nije bilo, on je, kaže, rekao, to sve je izmislio CNN. E, otprilike ničeg nije bilo, ali to se stalno pominje kao nekakav specijalni događaj i zato to mene nekako nervira, zato što sam ja izazvala taj događaj, pa evo da ja primim tu odgovornost, jer stalno pominju kako je ovo za vreme ti djel. I on je vrlo lepo rekao, on je vrlo lepo i rekao,
Da, ali kako je to, to je sada, zaplet je oko toga nastao, zato što je Jovica Stanišić, koji je bio šef državne bezbednosti, on je u stvari puštao nas da demonstriramo i rekao je da kad se završi demonstracije, da će on posvađati koaliciju zajedno. A ono što je bila ona tuča, to se možda stariji neki sećaju, na mostu dole, gde sam i ja dobila batine i to. To nije bio Stanišić, to je bio Bađa. To je Bađa naredio, a Stanišić je naravno znao da je Đinđić bio kod Miloševića i kad smo se nas troje našli u avionu, mislim da smo išli u Španiju, onda je bio jedan napad, jer nikad nisam videla Zorana Đinđića tako gotovo uvređeno rasplakanog lica kad su Danica i Vuk njega napali da je eto on nekakav izdajnik koji je otišao kod Miloševića. Tako da sam ja morala i onda da intervenišem. Ej, bre, nije on. Ja sam mu rekla da idem. Tako da sam i ovom prilikom htjela da kažem, jer vidim da Ila Kičević to u toj knjizi napisao kako je on bio kod Miloševića. A poenta je bila da su te demonstracije vodili građani, lekari koji mene sada, ja odlazim kod njih, oni meni kažu mi smo kao mladi lekari, čim završimo, išli na demonstracije. Znači, to je bio jedan građanski pokret. Okej, dobro, ali ajmo, izvinite Vesna, samo sad, kako vama danas izgleda značaj i karakter reformi koje je ta vlada sprovodila? Govorimo sad o Đinđiću na vlasti. Pa mi govorimo o Đinđiću na vlasti. E sad, znate šta, Đinđić na vlasti, ja sam bila u Meksiku, ali sam pratila sve šta je bilo i znam šta se dešavalo. Pored toga ja sam se vraćala u Beograd i on je mene preko leta, ja sam bila u Beogradu, on me uvek zvao da dođem u vladu i onda smo uvek razgovarali. Ja sam njemu naravno stavljala i nekakve primedbe i tako i, znači, kakve primedbe, šta ste mu tada savjetovali, šta je on, kakve primedbe, šta ste mu zamerali, šta je on zapravo tražio od vas tada kao savjet? Pa, na primjer, pošto sam ja bila, pripadala toj antiratnoj grupi, onda sam ja njega pitala za Mladića, zato što jeste bio u Beogradu i, recimo, postavljala sam tako ta nezgodna pitanja, a on jeste, ovo što je malo prerečeno, rekao da se više bavi, ali on je i sa Carlo de Ponte imao vrlo dobre odnose. Na kraju krajeva, znate šta, moja je nekakav utisak bio, pošto sam tada i bila u Beogradu, da kad je pobedio 5. oktobar, kad je u stvari otišao Milošević sa vlasti, kad je napravljena ta prelazna vlada prvo, znači do decembra 2000. godine, kad su bili izbori i kad je DOS pobedio ogromnom većinom. Znate kako, Milošević je otišao i tako, zato što su se pojavila dvojica koji su, bio je Ivanov kod njega, i kad dođe Ivanov, on je njemu rekao, znaš šta, ti si gotov. Znači, bili su to i nekakvi elementi iz polja koji su uticali da se Milošević pojavi posle toga na televiziji onako kao, evo sad ću da čuvam uručiće. E, otprilike tako. Vlada u ovakvoj situaciji, kako malo pre opisala gospođa Matković, da je to bilo sve razrovano u jednom jezivom stanju, nama su, znači, Amerikanci iz spoljašnje sile dali na neke dugove koje smo mi imali iz ratova, naročito u pogledu optuženih i velikog broja zločina, oni su nama dali samo 3 meseca grace perioda i onda su počeli odmah da vrše pritisak na tu vladu koja je, i na to stanje naše, da
da mora odmah da dođe. Karan de Ponte je, tako reći, sedela u Beogradu. Stalno je dolazila. Meni je rekao, Zoran ima sa njom vrlo dobre odnose i da sa njom sasvim normalno razgovara. Znači, pritisak je bio i da platimo neki račun. Znate, da, mi moramo da se, bila je i tema suočavanja sa prošlošću. Ja ću da vas posetim, sigurno zna i Lutovac, da je Koštunica bio napravio prvu neku za suočavanje sa prošlošću, pa pošto to bilo fejk, ti ljudi su izašli, bila je i Latika, bio Vojin Dimitrijević, i oni kad su vidjeli kako to izgleda kod Koštunice, oni su to napustili. Znači, ta vlada se nalazila pod vrlo velikim pritiskom i kad je on već krajem januara, znači pošto je 21. januara, ja mislim, postao predsjednik vlade, on je već krajem januara otišao u Vašington i oni su već izdiktirali 11 stvari šta on mora sve da uradi. Nije se to odnosilo samo na taj ratni period, jer neke druge stvari. Prema tome, ta vlada je bila krhka, imala je ogroman posao, ali mi smo još uvek bili pod tim velikim spoljnim pritiskom, pre svega u odnosu na ono što se dešavalo pre toga. E sad, htela sam samo da se vratim na to kad sam rekla da je Đinđić bio pragmatičar. On se hvalio time. On se hvalio time. I kad je 1993. godine, to nije niko pomenuo, stvaranje njegove moderne stranke, 1990. godine, kad su bili prvi izbori, Demokratska stranka nije napravila nikakav naročiti izborni uspeh. Recimo, tada su bili izbori većinski i recimo SPO je dobio 23 poslanika, a mislim da je Demokratska stranka dobila 6 ili 7. 7, dobila je 7. A naročito to nije baš bio nekakav naročiti uspeh za Demokratsku stranku. I tako je došlo do toga, ovo što je već neko pričao, oko te smene i preduzeća, zato što je u stvari Đinđić teo da na neki način preokrene tu situaciju i da pripremi stranku da ona poraste i da postane uticajnija stranka, a ne jedna mala stranka. Ja sam bila mala stranka, imala sam malu stranku, ali meni je Zoran Đinđić govorio, ti nisi zauzela političku poziciju, nego si zauzela moralnu poziciju. To je dosta velika razlika. Znate, ja sam stvarno zauzela moralnu poziciju. A kaže, znaš šta? Ja kad sam napustio filozofiju, ja, kad sam ušao u politiku, ja hoću ovde da budem uspešan u politici i da se to pokaže da sam uspešan. A nisam napustio filozofiju zato da bi imao tri poslanika ili da se zakašam za neku drugu stranku, nego da imam uspeha. I onda je on zbog toga promovisao taj, zbog čega su ga često kritikovali da je pragmatičan. On je rekao ovo, on kaže, znaš šta, ako ti princip ne funkcioniše da bi bio uspešan, promeni princip, budi praktičan, pa promeni onaj koji će biti uspešan. 1993. godine, hoću da podsjetim ovde, 1993. godine ja sam njega kao sa moralne pozicije kritikovala. On je napravio jednu strategiju, pošto sam već rekla malo pre, da je on utvrdio da je narod bio i nacionalista i socijalista. On nije hteo da zauzme, čak su ga, Mičur koji je tada bio nešto onako neprijateljski, malo orijenti se prema Đinđiću, nije bio zadovoljan. On je skupio mlade lavove, vrlo mlade ljude u to vreme, napravio jednu grupu s kojim je on krenuo i on nije zauzeo, kako da vam kažem, veoma oštru kritiku prema režimu, nego je to ona njegova, neko će se sećati, ona njegova kampanja Pošteno se zvala. Jeste, zahvaljujući tome Demokratska stranka je došla do 29 poslanika. Kad se on mestio između
kako da kažem, radikali ne boje, radikali između SPO-a i ovih drugih stranaka, između radikalije borbe i napada na Miloševića, on je tu kampanju sproveo tako što je on ogrnuo jedan vrlo elegantan kaput i išao po domovima zdravlja i bio negde između. E, kad je bio negde između, on je te godine dobio 29 poslanika. Ok, hvala. Gospodine Lutovac, evo, vraćamo se sad na ova postignuća vlade Zorana Đinđića, vi ste nešto o tome već rekli. Sad, pitanje za vas, osim toga, i kao stručnjaka i kao politikologa, dakle, to su bile česte optužbe u politici tada, pre svega od predsednika države Koštunice, a i danas od nekih teoretičara, za decizionizam, za autoritarizam i za nedovoljno poštovanje institucija. Dakle, koliko je Zoran Đinđić imao u vidu tokom kratak je naravno period svega 2,5 godine, koliko je bio premijer, odnosno i manje od toga, dakle, koliko je imao prostora i da li je imao u vidu i ovo o čemu sad govorimo, a to je građenje institucija i to je taj odnos prema autoritarnom modelu vladanja. Pa mislim da su to kabinetske ocene, znači ljudi koji su to posmatrali onako iz kabineta, ne ulazivši previše u analizu konkretnog stanja. Naprotiv, mislim da je on pokušavao da vrati, odnosno da izgradi institucije koje nisu ni postojale. Dakle, institucije nisu postojale, on je bio taj koji je pokušao da preko dobrih ljudi, preko ljudi od integriteta, daje na značaju institucijama. I on je birao ljude ne po tome da li mu je neko simpatičan, nego da li neko zna da radi posao. I pomenuli smo primer Gordane Matković, ali on je bio takav i u drugim situacijama. Dakle, upravo suprotno, on je pokušavao da gradi institucije, da im daje na značaju, nije hteo da guši medijske slobode, naprotiv, mediji su upravo njega najviše kritikovali, a hteo je da uči od drugih. Navešću vam samo jedan primer. U to vreme sam bio njegov savjetnik, ali i direktor fonda Ljuba Davidović, i dogovorili smo se da dovedemo u Srbiju najuspešnije zemlje u tradiciji, u tranziciji, a to su bile i Slovačka, i Mađarska, i Češka, i tako dalje, i njih, to je bilo na nivou potpredsednika vlada. Oni su došli u Hajat, i tu su došli i naši ministri, ne znam da li se Goga toga je seća, i bila je onako, to je bio veliki događaj, tu su bili svi, tu su bili ambasadori, tu su bili gotovo svi ministri, i posle uvodnog nekog izlaganja napravljena je pauza i ambasadori odoše, naši ministri su mislili to je to, i odoše i oni, i ostalo je vrlo mali broj ljudi. Ostao je jedini Zoran Đinđić, i vidite ovako prvi red, prazan potpuno, u tom praznom prvom redu sedi Zoran Đinđić, uzeo je blokčić i olovku i zapisuje sve ono što govore ti naši gosti. Prva pauza koja se desila, pozvao je sve ministre hitno da se vrate i da slušaju ono što se govori. Jer ovo je bila jedinstvena prilika da čuju one koji su uspešni u tranziciji, i to se i desilo. Vrlo brzo svi ministri su se vratili u Hajat i slušali ono što se dešavalo. On je bio zahtevan prema svojim saradnicima. Dakle, nije voleo da se o jednom te istom govori više puta. Ako smo se dogovorili, to ima da se sprovede. Sledeći put razgovaramo o učincima, a ne ponovo o konceptu. I to se svidelo, naravno, mnogima koji su pragmatični, to se sviđa. A oni koji su previše načelni, oni bi da razglabaju o tome iz sednice u sednicu, iz događaja u događaj. Ono što je takođe bitno jeste reći sledeće, da Zoran Đinđić 1999. godine, po istraživanju Instituta društvenih nauka, tu bih malo da ispravim Gordanu Matković, jer u to vreme prvih izbora Institut društvenih nauka je rekao da šta će se desiti na izborima, i gotovo procenat pogodio šta će se desiti, ali to se nije sviđalo tadašnjoj našoj opoziciji, pa su kritikovali institut umesto da se zapitaju zašto je to loše. Zoran Đinđić je
Dakle, 99. imao 1,5% podrške, a uspeo je da okupi sve te sitne male rejtinge. Najveći poverenje imao Vuk Drašković sa 4% u tom trenutku. Možete misliti. I uspeo je da pomiri sve to, a kasnije kad je došao na vlast, njega nije interesovalo rejting, kao što današnjeg predsednika države interesuje isključivo i samo rejting. Naprotiv, on je iz istraživanja tražio nešto drugo. Tražio je da vidi kako ljudi vide problem i hteo je da locira probleme i da pokušava da ih rešava. I u tome je bila njegova veličina. Ovo što je Vesna Mališić pomenula oko Crne Gore i Kosova, sve to tačno. I mi smo imali predloge i pre nego što je postao predsednik vlade, imali smo predloge o suštinskoj autonomiji, predloge o entitetima, imali smo, ja sam tada bio u Friedrich Ebert fondaciji i upravo Friedrich Ebert fondacija je uz dogovor moj i Zoranov otvorila pitanje redefinisanja odnosa Srbije i Crne Gore. Mnogo pre nego što su to uradile dve vlade. Šta smo mi radili? Tematski smo otvarali pitanja, pa smo razgovarali o svim mogućim segmentima i tu su dolazili intelektualci iz Podgorice u Beograd i mi smo razgovarali o svim mogućim segmentima. Zoran Đinđić je bio za opstanak državne zajednice, ali je rekao ako nema s druge strane raspoloženja i podrške građana za to, mi moramo, ne smemo sebi da dozvolimo da dođe do sukoba. To sebi ne smemo da dozvolimo. I oko Kosova je zapravo stalno išao u susret problemu. Išao, ono što je bio problem, recimo, oko Kosova. Tada su nama rekli i u međunarodnoj zajednici prvo standardi pa status. I na opšte zaprepašćenje, i tako je bilo raspoloženje i ovde u Beogradu, gde su, recimo, partneri u vlasti i Koštunica i drugi rekli da to ne treba žuriti s tim, da treba prvo, tako da on nije dobio podršku da se to pitanje rešava u tom trenutku, a to je bio jedan začarani krug. Kažu vam, ne možete u Evropsku uniju dok ne rešite teritorijalne probleme, a ne daju vam da rešite teritorijalni problem dok ne postignete standarde. I taj jedan začarani krug koji je njega izuzetno frustrirao, i tražili smo modalitete, načine kako da iz njega izađemo, ali kažem, nismo imali podršku za to ni unutar Srbije, a ni spolja. Što se tiče... Ima zapravo, gospodine Lutovac, jedna... Samo da bih dodala jednu fusnotu. Jednu fusnotu da ovo što je govorio sada Lutovac u vezi pred kraj, znači 2000. njegove druge godine kao premijer i početak, znači kad je on pisao ta pisma u vezi s Kosovom, da se tamo pravi neka divna grada, da on treba da pravi državu sa osmim putnikom, već kako je volao te metafore. Međutim, on je dobio potpuno negativan odgovor. Rekli su da nije vreme, a Koštunica ga je takođe napadao, da nije vreme i da ne treba da otvara to pitanje. E, a pošto ja pitam, ja sam pitala Đinđića, kaže, Milivre, što si sad otvarao ovo pitanje Kosova, kad to su rekli ne, i Koštunica su usprotivio, a on je meni rekao ovako, za šta? Teško ćemo mi dobiti sledeće izbore. Ako se Koštunica dokopa Kosova, nadrljali smo. Eto, to mi je rekao. Sjajno, hvala. Ovo je tačno što se tiče sledećih izbora. Na prvim sledećim izborima Zoran Đinđić bi izgubio izbor. To je jasno, ali to je i on znao. Hteo je da uradi što je moguće više pre tih izbora, ali ja vam tvrdim da bi on i u opoziciji bio i tekako značajan i važan za dalje sprovođenje reformi. I to su i drugi znali. A da li je međunarodna zajednica ili velike sile, ajde tako da ih ne zovemo, da li su bile previše stroge prema njemu? Jesu. To je sledeće pitanje. Tražeći, odnosno imajući očekivanje od njega koje on realno nije u tom trenutku dok je zemlja bila u ruševinama mogu da ispuni. To je tačno. Dakle, on je bio dobar đak, odličan đak. Od njega su se očekivali izuzetni rezultati.
Znači, on kada postigne vrlo dobar rezultat, to je ispod očekivanja. A sada kad imate ove loše đake, oni kad urade bilo šta, to je iznad očekivanja. I u tome je razlika između njih. Zoran Đinđić, bila su prevelika očekivanja, ja imam i dan danas kod sebe to pismo koje je uputio i Blairu, Schroederu, Clintonu, Ujedinjenim nacijama, dakle, ja sam ga redigovao, on je bio još oštriji u prvoj varijanti u tom pismu, jer je bio frustriran. Traži se od njega nešto, a ne dozvoljava mu se da se suoči sa tim. I to je problem koji je on osjećao kao jednu vrstu kočnice za dalje unutrašnje reforme. Dakle, ne može se, kada ste govorili o tome, kritika s leva, kritika s desna. Pa ja sam toliko puta bio u emisijama gde su me, pa i u Peščaniku, u koji sam vrlo rado išao, gde su me kritikovali, odnosno kritikovali politiku Zorana Đinđića. Tek kada je Zoran Đinđić ubijen, mnogi su shvatili šta je to sve što je on uradio i koliko je to bio veliki iskorak. U tom trenutku, dok je on to radio, to se nije činilo kao veliki iskorak, nego da to nešto ide sporo, da to može brže, da on previše kalkuliše, da previše ima kompromisa, a on je radio upravo kao onako pragmatičan, onoliko koliko je moglo da se uradi u datom trenutku, da bi Srbija mogla da se reformiše, da ide napred. Ja mislim da je on... Možda je čak i 12. mart pokazao da je išao brže nego što je to realno društvo bilo spremno da primi. Upravo tako, upravo tako. Ali ovo je zanimljivo i to je sad poslednji krug koji ćemo da pokrenemo, dakle, pitanje savremenosti. I sad od vas bih krenuo, gospodine Lutovac, zato što ste pomenuli tu stvar koju mislim da je važna. Dakle, od Srbije Zorana Đinđića se očekivalo puno. Da bude motor regiona, da bude najbrža, od njega se očekivalo da ispuni sve ono što su viđeni kao problemi u društvu. Nismo pomenuli jug Srbije i terorizam koji se tamo pojavio tada, posle 5. oktobra. Od današnje Srbije se očekuje toliko malo, dakle sad već govorimo o današnjoj Vučićevskoj Srbiji, šta su poruke Zorana Đinđića, odnosno njegovog političkog angažmana za borbu protiv autoritarizma danas. Dakle, od današnje Srbije se samo očekuje da ne pravi previše problema. Upravo to. Upravo, pogodili ste suštinu stvari. Dakle, toliko se malo očekuje od Srbije i Srbija nije ni blizu ispunjavanja kriterijuma. Zato sam ja javno predložio sledeću stvar. Ako ste u pogledu Kosova, kada je Zoran Đinđić bio živ, rekli standardi pa status, pa kada je Zoran Đinđić ubijen, onda ste odustali od te formule, pa ste rekli u redu, sada prvo status, pa ćete onda standarde. Ja sad predlažem nešto drugo u pogledu Evropske unije. Ja znam da Srbija ne ispunjava kriterijume i da znam da postoji formula prvo kriterijumi, pa Evropska unija. Ja sad tražim isto to što je urađeno tada po tom pitanju, da se uradi sada po pitanju našeg ulaska u Evropsku uniju. Da se kaže, evo, Srbija će prvo da uđe u Evropsku uniju, pa će da ispuni kriterijume. Jer ako Srbija dobije Aleksandra Vučića još 5-10 godina da implementira nešto što se od njega očekuje, bojim se da tada pitanje i Evropske unije, pitanje opstanka Srbije dolazi u pitanje. I mislim da bi ta promena formule, ne bi Srbija bila jedini izuzetak. I Rumunija i Bugarska su primljene bez ispunjenih kriterijuma, pa vidimo na primjeru Rumunije kako je to moglo da se ispunjava. Upravo na primjeru Rumunije se vidi da zemlja koja nije ispunila kriterijume, kada je ušla u Evropsku uniju, potpuno se promenila, postala uređena država, dobila i tužilaštvo i nezavisno sudstvo i krenula munjevito napred sa ekonomskim reformama i ekonomskim napretkom. To su dva dobra primjera, zapravo Rumunija i Bugarska, koje su iznutra u stari menjanje, kad su već bile u sistemu. Ali šta bi danas zapravo bila poruka, šta je danas efikasna borba protiv ovog modernog ili postmodernog autoritarizma koji živimo? Sad znam da vas pitam nešto što je gral koji vi i kao politički lider ovde, čini mi se još jedan politički lider, Dobrica Veselinović je ovde sa nama. Dakle, šta je danas politička poruka, kako se danas boriti protiv jednog autoritarnog poretka koji je možda u neku ruku
mekši nego što je bio Milošević, bar još nemamo političko ubistva, ali po mnogim drugim stvarima zapravo je društvo više zarobljeno danas nego što je bilo 90. godina. Danas možemo govoriti o stabilokratiji, dakle da imamo autokratiju, mi nismo imali stabilokratiju u vreme Miloševića. Jedno vreme posle Dejtona on je imao podršku sa svoj autoritarni sistem, ali vrlo brzo posle toga je izgubio tu podršku. Aleksandar Vučić očigledno izvukao pouke i on se ponaša kao autoritarac koji ima podršku za stabilokratiju. Drugim rečima, našim partnerima u Briselu i na zapadu uopšte je važnije da ima stabilnost u Srbiji nego da ima demokratiju. Nama, građanima Srbije, je važnije da imamo slobode i demokratiju. I tu dolazi do jednog sukoba i tu je razlika između ovog danas perioda i onog perioda tamo uoči 5. oktobra, jer tada je opozicija imala podršku Zapada i koji je bio protiv autoritarca. Mi danas imamo podršku Zapada autoritarcu da ispuni nešto što je obećao. I to je ključna razlika. I mi moramo da se prilagodimo okolnostima, ne da kukamo. I zato moramo da nađemo koji je to modalitet, da li je to stvaranje fronta jedan na jedan, da li je to okupljanje koje bi okupilo ne samo političke stranke, jer nezadovoljstvo je mnogo veće nego podrška političkim strankama. Jer vi kad saberete sve rejtinge političkih stranaka, niste obuhvatili svo nezadovoljstvo. To nezadovoljstvo je šire i moramo naći modalitet kako da uključimo ljude koji nisu ni za jednu stranku pojedinačno, ali jesu za suštinske promene. I mislim da je to ključno. Hvala, gospođo Mališić. Kako se danas boriti protiv autoritarizma koji ponovo živimo? Prvo, mislim da je za ovih 10 godina koliko je SNS na vlasti, dogodila se strašna promena društva. Društvo danas ne izgleda kao pre 10 godina. Društvo je danas, srpsko društvo je danas desno okrenuto, pretežno. Neko je rekao, izvinite, da su oni, da su naprednjaci promenili krvnu sliku. Jesu. Oni su promenili krvnu sliku i ja pretpostavljam da je to jedan od razloga zbog čega međunarodna zajednica ima taj pristup da ovde samo bude mir, da ne bude samo nešto gore od onoga, da se ne vratimo na neke ratove i da zbog toga toleriše toliko ovu vlast. Ali ono što je meni veći problem sada, vlast je takva kakva jeste, ona je promenila društvo, ona je promenila krv u Srbiji, tako da kažem, ali za mene je problem karakter političke opozicije. Kad pogledate opoziciju, ona je takođe desna. Dakle, imamo desnu vlast, imamo pretežnu desnu opoziciju, imamo ovu opoziciju koja nije desno, a koja takođe kalkuliše oko tih ključnih. I tu je razlika između Zorana Đinđića i ljudi koji su u opoziciji danas. Oni danas, evo kad pogledate, oko Kosova, oko Evrope, oko odnosa prema Rusiji, koliko imate stranaka koje su u stanju da jasno artikulišu svoje stavove? Svi kalkulišu, plašići se, naravno, da će ih Vučićeva mašinerija samleti, ali svejedno to nije izgovor, zato što se apsolutno stvara jedna atmosfera u kojoj Srbija danas tone u desno i ne vidite veliku razliku između onoga ko bi glasao za Vučića i onoga ko bi glasao za veliki deo opozicije. Mislim da su tu problemi opozicije sa onim što Zoran kaže jedan na jedan. Sa kim ta opozicija danas da se... Razlike su ogromne između, recimo, onoga što bi bio neki nukleus neke demokratske opozicije i ovog što je sve varijanta desne opozicije, da li SNS-ova, ili su Dveri, ili su Zavetnici, ili su neki drugi. Dakle, ja mislim da opoziciji danas nedostaje hrabrost da formuliše i da se odredi prema ključnim problemima ovog društva i mislim da zbog toga imamo stravičnu apatiju unutar biračkog tela. I to me nekako podsjeća na 90. godine, na to šlajfovanje stalno, 90. godina kad su takođe ljudi, taj neki
deo ljudi koji je bio u abstinenciji bio ogroman, mislim da je sada slična situacija. Tako da, mislim da opozicija mora biti hrabrija, da se odredi prema stvarima bez obzira na kalkulacije oko rejtinga, a sve uvažavajući situaciju da je promenjena krv i da je srpsko društvo danas jako okrenuto na desno. Evo, gospodin Lutovac, samo da... Vrlo kratko da repliciram, dakle, Demokratska stranka se vrlo jasno i decidno odredila, dakle, donevši dve deklaracije, jedna je o posvećenosti evropskim integracijama i druga je o oštroj opoziciji ovom režimu. Kada je prvog dana, 24. februara prošle godine, kada je izvršena agresija na Ukrajinu, ja sam izašao i rekao da je to agresija, da osuđujemo agresiju i solidarišemo se sa narodom Ukrajine. U prvoj emisiji, u jeku kampanje na RTS-u, kada je bilo ukupno 5 učesnika, ja sam bio jedini koji je to rekao, jedini. To je vreme dok Vučićevi mediji pišu da je Ukrajina napala Rusiju. Upravo tako. I tu, znači, nismo baš svi isti. Ovo što kaže Vesna, ja sam svestan toga da mi ne možemo sada jedan na jedan. Ali ja kad sam govorio jedan na jedan, ja sam mislio na ovu građansku demokratsku opoziciju koja mora da se okupi sada oko tih nekih ključnih ideja. Mi imamo dobru komunikaciju u parlamentu, van parlamenta i mi ćemo... Ali crvena linija jeste saradnja sa Aleksandrom Vučićem. Nema te teme na koje mi možemo sarađivati sa Aleksandrom Vučićem. Ne postoji ta tema. Ne postoji. Dakle, jer vi ne možete sarađivati sa režimom koji protežira, pa čak i koji se smatra političkim krivom organizovanog kriminala, da se vi sad dogovarate oko nekih tema. Nema tu dogovora nikakvog. Jedini dogovor može biti o mirnom povlačenju. Ono što nas interesuje jeste oštro suprotstavljanje i prava alternativa tom režimu. Dakle, mi moramo biti uređena normalna država, a ne da kalkulišemo. Nema gore i nema veće kalkulacije nego podržati u bilo čemu ovaj režim. Jer to znači ne samo pitanje odnosa prema Kosovu, to znači eutanaziju Srbije. To bi značilo eutanaziju Srbije da vi nemate normalnu, građansku, demokratsku Srbiju koja se tome suprotstavlja. Hvala. Gospođa Matković, dakle, sad evo, gospođa Mališić rekla, i rekli smo, promenjena je krvna slika društva, ali ne samo u vrednostnom smislu. Poslednjih 10 godina je došlo do zamena elita, pre svega ekonomskih. Dakle, ova vlast, ovaj režim jeste i dubinski sada već ukorenjen. Kako se u tim okolnostima boriti? Kako opozicija da pravi strategiju? Šta je danas vizija post-Vučićevske Srbije? Jel možemo to uopšte sagledati? Nije lako da se odgovori na to pitanje. Ja nemam u tom smislu spremne odgovore. Ja sam iz politike izašla. Između ostalog, za mene je potpuno zapanjujuće da se Srbija po mnogim elementima danas nalazi gotovo na onom istom mestu, ali ne po ekonomskim, nego u smislu podeljenosti društva, u smislu korupcije, u smislu stanja u pravosuđu, u smislu nerešenih problema. I ne mogu da optužim ni opoziciju, ni narod, i samo mogu da kažem da ponekad mislim da bi nam bilo lakše da nije bilo Zorana Đinđića, da nismo imali taj incident promene vlasti, jer bismo mislili da se nalazimo tu gde moramo da se nalazimo, imajući u vidu sveukupni nivo razvoja i opšte stanja. Ovako znamo da je moglo. Je li zaista to bio samo incident i diskontinuitet? Pa, nažalost, meni se čini da je bio incident. Da smo se do te mere vratili u mnogim elementima u ono stanje pre 2000-te,
sem ekonomije koja jeste napredovala, da su se institucije apsolutno ne... Znači, postoje lažne institucije. Ako postoji neka ugledna nevladina organizacija, smisliće se veoma sličan naziv za nevladinu organizaciju finansiranu iz budžeta, možda će se zvati institut, bez obzira što ne može da se akredituje kao institut. Ako postoje neke ugledne, znači sve je spin, bez obzira što Zoran kaže o javnom mnjenju, mnogo se više zna o istraživanjima javnog mnjenja, mnogo se to bolje koristi, nije to samo pitanje veštine ovdašnje vlasti, prosto su stvari napredovale za ovih 20 godine, mnogo se lakše manipuliše, mislim, da ne govorimo sad i o društvenim mrežama kojima se manipuliše. Tako da ako vi sad vidite da je postojalo neko vreme koje je bilo drugačije, koje je imalo drugačije namere, ne volim ovo da se kaže zapadnjački političar. Šta to znači? Ajde da napravimo koji su kriterijumi, šta je to što mi želimo da se u Srbiji dogodi. Želimo institucije, želimo demokratiju, da vidimo u kojim je to zemljama najefikasnije, najbolje. Nije to pitanje emocija, što bi rekao Zoran Đinđić, to je pitanje toga gde stvari funkcionišu, gde funkcionišu te institucije koje želimo, gde postoji, gde se primitivizam kažnjava na sceni, gde se kažnjava to što imate lažne diplome, koje su to zemlje u kojima korupcija i kriminal nisu, uopšte me ne interesuje da li su na zapadu, da li su na istoku ili su na severu. Ali po mnogo čemu je ta vlada bila zapravo, ja bih rekla, incident, pre svega po liderstvu Zorana Đinđića, i da završim ponovo, možda, meni bi možda bilo lakše da se to nije desilo, jer bi mislila da tako mora. Dobro, hvala. Evo, mi smo pri kraju, do tri kratka pitanja iz publike, ako ima pitanje. Evo, gospodin Lilić, ako može samo neku mikrofon da... I samo kratka pitanja, molim vas, i kratke ćemo odgovoriti. Naravno, razumio sam i prvi put kad ste rekli, za one koje ne poznaje, pošto mnoge, nažalost, ne poznajem, ja sam Stevan Lilić, vodim poreklo od reformista Ante Markovića, Građanskog saveza, i vrlo hrabra i ponekad duhovite Vesne Pešić. Ali hteo sam da kažem ovo, pošto ste vi vrlo lepo podelili pre 2000-te i posle 2000-te, hteo sam nešto da kažem šta je bilo 2000-te. Znači, u Demokratskom centru su bile prostorije gde se formirao DOS. Međutim, Mićunović i Đinđić nisu razgovarali. I mi smo imali takvu konfiguraciju prostorija da su mogli da ulaze i da izlaze jedni i drugi, a da se ne sreću. I u jednom trenutku Đinđić, neka ostane ovo među nama, molim vas, Đinđić kaže, jel matori tu? Ja kažem, evo, sad ću da vidim. I odem kod Mićuna i kažem, slušaj, Mićuna, hoće Đinđić kod tebe nešto. Šta hoće taj dripac? Ali dobro, ajde. I uđe Đinđić i pokloni mu, ako se sećate, one Nokia telefone, one plastične bez antene. Od tada su non-stop razgovarali zajedno i to je bio trenutak kada su se, jeli, oni pomirili. Ali ja imam jedno pitanje. Kako vi gledate na nešto što meni je stalno prisutno, a to je pitanje uvođenja veronauke? To je, sam ja sa svojim kolegom Gašom Knežević jako puno razgovarao, naravno nismo imali iste stavove, ali ja mislim da je to, ako postoji jedan segment politike koji je u stvari je se preokrenuo kako ne treba, to je bilo u stvari ova velika moć crkve. Hvala. Hvala. Evo, ako ima još pitanja, okupit ćemo ih, pa ako više ne, evo ko želi na ovo pitanje o veronauci? Evo, gospodin Lutovac. Pa mislim, kad je teško, tu sam. Šta vam kažem, to je bilo jedno od pitanja koje smo nalazili u istraživanjima javnog mnjenja, da bismo postigli u društvu jednu vrstu
uvažavanja institucije koja je bila neprikosnoveno institucija od najvećeg poverenja, s jedne strane, i da bismo to jedno biračko-konzervativno telo i jednu instituciju koja je po prirodi stvari dogmatska i konzervativna, pridobili da se vrše promene u društvu, jedan od načina, ubedili su Zorana da je jedan od načina upravo to. Sad, iz ove perspektive, iz ovog, vi možete to da kritikujete, ali postavlja se pitanje da je Zoran Đinđić ostao živ i da su stvari krenule tokom koji je očigledno bilo mogućnosti da se krene. Pitanje je da li bi to išlo u onom neželjenom pravcu ili bismo možda dobili ono što je on očekivao, a to je spuštanje tenzija u društvu i pokušaj da se ti jazovi između građanske i nacionalne i tradicionalne Srbije da se popune, odnosno da se približe. To je bila intencija, u šta se pretvorilo, ja mislim da je najmanja odgovornost upravo njegova. Dobro, da dodam. Samo uključite, nismo vas čuli, Vesna. Bila velika greška što su uradili. Znači, možemo i da kažemo da je bila neka i greška. Naravno. Mislim, stvarno je to velika greška što su uradili i od toga se ništa ne bi moglo dobro očekivati. Pa su uvijela neko građansko vaspitanje, pa crkveno vaspitanje, nauka, to sve ništa ne funkcioniše. Tako da, hoću da kažem da je to bila Zorana greška. Hteo je da se umili crkvi, a ja bih volala da kažem da kad je on sahranjivan, šta je Amfilohije izgovorio, meni se bljuvalo na to. Dobro, znači, njima to se znamo, ubiliti da. Ne može. Hvala. Dakle, ajmo sad, dajem vam bukvalno jednu rečenicu i time završavamo. Šta nam je ostalo kao društvo od političkog nasleđa Zorana Đinđića? Ali vas molim, dakle, u jednoj rečenici. Evo, gospođa Mališić, da. Idemo redom ovako. Pa eto, možda nam je ostala ideja o tome da je promena ipak moguća. Hvala, gospodine Lutovac. Zoran Đinđić je probudio nadu da je moguće da Srbija postane uređena normalna demokratska država i podsjećanje i ovi razgovori u oči 12. marta i podsjećanje na Zorana Đinđića u stvari nas podsjeća da ne smemo da odustanemo od te ideje. Hvala, gospodine Pešić. Ostale su nam te ideje, mislim, ta orijentacija, a mnogi od nas nismo promenili tu orijentaciju da je tu viziju koju je Đinđić napravio Srbije u Evropi, a ja bi sad dodala i ceo Balkan u Evropi, znači i to zajednički, a ne po sistemu jedan po jedan, nego svi zajedno. Znači, ta vizija Balkan u Evropi, mislim da to nešto što i danas važi i trebalo bi da se dogodi jednog dana. Hvala, gospođo Matković. Pa, uprkos onome što sam rekla da ponekad pomislim da bi nam bilo lakše da nije bilo sad, ako bismo sad pomislili šta bi bilo da se stvarno nije dogodio taj incident, jer za te dve godine, bez obzira koliko su one bile kratke, postavljeni su neki standardi koji su naravno vremenom urušavani, neki od njih su opstali, počeši od toga da se mora razgovarati i sa protivnicima, da se mora razgovarati sa nevladinim organizacijama, da se mora uspostaviti transparentnost, pa makar su te neki su temelji, neki su putevi zacrtani i nešto se bilo koliko toliko podiglo, što nije bilo baš odmah lako da se uruši. Tako da, šta bi bilo da nije bilo Zorana Đinđića? To je istorija koja se nije dogodila, nažalost. Dakle,
Hvala našim gostima, Vesni Mališić, Zoranu Lutovcu, Vesni Pešić i Gordani Matković. Hvala Friedrich Ebert Fondaciji, Fakultetu političkih nauka i samo da najavim u petak na istom ovom mestu od 18 do 20 sati govorimo o spoljnoj političkoj orijentaciji Srbije Zoranu Đinđiću. Naši gosti su ambasadorka Nemačke gospođa Konrad, Ivan Vujačić, Vesna Pusić i Milovan Božinović. Panel će moderirati moja koleginica Gazela Pudar Draško. Vidimo se u petak. Hvala vam što ste bili danas sa nama.